Stani, stani da mu zoomiram. Znaš ti koji je ovo automobil? Pa Urus je. Kako? Urus je. Urus! Drop it. Dobrodošli ljudi u najnoviji video. Današnjem videu sam tu sa mojim kumićem Nikolom. Javi se, reci čao. Nema zvuk. Nema... Šta nema zvuk? Tu ima zvuk. Ozbiljno, on zna da tu ima zvuk. To je bio koncert. Pa je koncert? Nije ovdje bio koncert, ali uskoro pravimo koncert. Javi se tamo, znači reci čao. To je moj drug Dragan. Jel znaš ti nešto o automobilima? Ovako, jel voliš auta? Da. Voliš mnogo, jel? Upali ovo. Ovo. E, evo, znači ljudi vidite, ovo hoćemo da upalimo i sada ćemo... Da vidimo, jel ti mene možda naučiš nešto o automobilima? Ja ne znam, stvarno ništa. Treba ljudi da, u suštini da pogodimo automobil, odnosno u slike, bit će zamućeno marka automobila. Znači ti, koliko imaš godina? Dve godine, ne pune tri godine, jel tako? Da vidimo. Koliko ti imaš godina? Ja imam 17. Znaš koliko je to, pokaži na prste. Znači gledaj vamo, gledaj tu. Ćao. To nije, to je, šta si rekao, to je koncert, najjače. Možemo da pogađamo, da krenemo. Da. Gledaj ovdje, jel bolje znaš od mene? Koji je ovo auto? Znači imamo ponuđeno... Lamborghini. Pa nije fair da ti kažeš. Lamborghini je. Lamborghini. Ovo je Dodge auto. A, hoćeš da sljedeći bude Dodge. Znači ovo je Lamborghini, bravo. Ajde da vidimo sljedeći automobil. Ovo ljudi, ja prepoznajem šta je, najjači sam. Imaš Mercedes, Volkswagen, Chevrolet i BMW, da vidimo šta je. Jel Volkswagen? Ne. Ne, a? BMW. BMW, a viš on ga zagleda sa svih strana i on zna koji je, jel? Ja baš mislim da je Volkswagen, sad ćeš vidjeti. To nije Volkswagen. Nije, pa upravo si. Vidiš, znaš, a ja sam baš mislio. Vidiš, ti bolje znaš, ja sam glup postao, ne znam. A to je Chevrolet. Znači imamo Dodge, Chevrolet, Aston Martin i Mustang. Šta je ovo? Ja sam mislio da ovo Mustang, svega mi. Pa to nije. Objasnio si. To nije. Bravo, Chevrolet. Ajmo dalje. Pa sam Mini Moli. Kako si rekao? Mini Moli. Jeste, nemoj hvatiti. To je koncert. Znači imamo Lexus, Bugatti, Rolls Royce, Mini Morris. Ovo realno izgleda kao Rolls Royce. Kao neki jako skup auto od milion dolara. Jel' tako? Da. Ali kako ti to znaš? Pa to jeste. Pa jeste, ali kako... Izgleda kao i Rolls Royce. Ali kako ti to znaš? Znači ima McLaren, Ferrari, Bugatti, Maserati. Ajde, ovo ne znaš. Bugatti. Ne znaš. Bugatti je. Ne znaš. Ne znaš, nemaš pojma. To je McLaren. Da, u zadnjem trenutku je skonto. McLaren je. McLaren, ali ti si rekao pre njega, znaš. Znači da neko ne kaže kao, on je naučio ovo na pamet ili nešto. Znači, uglavnom ljudi se pojave koji seru po komentarima. Ajmo ljudi da vidimo. Znači, evo. Ajde, jel znaš ti koji je ovo automobil? Stani da mu zoomiram. Znaš ti koji je ovo automobil? Pa Urus je. Kako? Urus je. Urus? Kako znaš? A znaš koji je ovo? Čekaj, mu treba od napred pokazati. Čekaj da se vidi. Koji je ovo? Porsche. Zna da je Lamborghini Urus. On zna i model. A ovo isto, ovo je neki drugi auto. Jel drugi? Nije drugi, nego je koji? Pa kralj, on sve zna ljudi. Baš si pametan nešto, a? E, ovaj ne znaš. Bugatti je. Vidi, odmah je skonto, posle jedne sekunde, znači tebi ni ne treba predloženo, ti znaš na pamet koji je, jel? Kralj. On je odmah rekao Bugatti, posle jednu sekundu ti kao znaš koji je Bugatti. Odakle ti? Da, ovo je Bugatti. Da, po farovima sve zna. A to je... Koji je ovaj auto? Koji je ovaj auto? Dobro. Ovo niko ne zna. Koji je ovo auto? Koji je ovo? Ovo je kviz bezobrazni su što spravili. Niko ni ne zna ovaj auto. Ovo je baš glupo, jel? Dođi u kadar, samo dođi ovdje. Tu pričamo sa Draganom, sa mojim drugom. Pozdravi ga. Znači imaš Pagani, Porsche, Ferrari, Corvette. Koji je? Koji je? Faca, zbunjena faca. Corvette je. Bravo! Bravo! Svaka čast.
Uspio si ovo, ovo je baš dobro bilo, ljudi. Vidite, znači nije bio siguran, on ovako razmišlja, on gleda. Gleda u jedan monitor, gleda u drugi, gleda u kameru, on razmišlja, ljudi, iz konto je odmah. Ovo je napravljeno za odrasle ljudi, ali on bolji od odraslih. To je sve to. Sve to je. Lincoln, Bentley, Lexus, Rolls Royce. Nikad nisam čuo ni za prvi, ni za treći, ljudi, hejtate ćete me, ali ne znam, blage veze. Jel ti znaš bar koji je? Evo, nauči me. Da, ovi su strani, ovih nema, ove sranje. Koji je ovo? Alfa Romeo. To ima Nedim, onaj youtuber. Koji je ovo auto, znaš? Bentley. Bentley, jedna sekunda, odmah si prepoznao. Pa to je Kolo. Čekaj, koji su? Formula, a to je BMW. BMW, pa je li to najbolji auto? Koji je najbolji? Mercedes? Jeste, Mercedes. Chevrolet. Chevrolet, bravo. To je Bugatti. Bugatti? I Master Mati. Ali ovo je za koncert, razumeš, to mi ostavljamo da pevamo. Koji je ovo, ovo znaš, pa ovo je profesionalni auto. Ne, to nije profesionalno, to je Audi. Kažem, nije to profesionalno, to je Audi, je stvarno. Ti mene na kraju i učiš, jel? Koji je ovo? Drugi, ovo ti se ne sviđa? A čekaj, ovo je već bilo, to je sranje. To je sranje. Znaš ovo koji je? F, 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 f. Koji je to auto? Nije f, f. Nego? Fičko je. Fičko? Fiat. Evo je, ne znaš, ne znaš. To je Honda. A Honda, pa kako znaš, pa nije fair, kako? Sad ću ja da plačem. Honda je. Honda je. Koji je ovaj? Znaš li? Honda je. Da, jeste, Hyundai. Wow. Hyundai. Ne, nego kako se izgovara, ajde ti mi nauči. Kaže nije Hyundai, on mene ljudi ispravlja. Pa kako se kaže? Gepard. Gepard, da, to je već sljedeći. Ja ljudi rekao Hyundai, kaže on nije, šta si rekao? Honda, Honda. A ovo znaš, znaš 100%. Znači malo su nešto izvrnuli da te oni zbune. Evo gledaj kako izgleda. Koji je? Pa ti zna. A ja ne znam, ti mene moraš da naučiš. Ko se to trka? Znaš ti ko je ovo? Koji je ovo auto, znaš? Ovaj. Koji je to? Pa neko se gura. Jeste. Znači ovaj crko, ovaj stari auto, razumeš? Fića. Od Kimija Fića. A koji je, reci mi za kraj, koji je tvoj omiljeni auto? Ajde, reci mi. Ajde, evo, i mog druga Dragana to zanima. Ja ću džip da vozim. Ti ćeš džip da voziš? Koji je to auto, znaš? Koji? Porsche? O, baš ti opasan Porsche. Baš mi se sviđa. Nije? Džip. Džip je za tebe, jel? Ništa ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Maši tamo mom drugu, sad će onda ti se javi. Aha, javi mu se, reći će o motori. Ovdje. To je konj, to sam znao. To je bilo to ljudi što se tiče ovog videa. Iskreno se nadam da vam se svidio, lajkujte ovaj video. Moj kumić sada hoće konja, jel idemo kod konja? Ajmo. Reći tamo čao. Ćao, idemo kod konja.